Za premenky u odnošenju vlasti ku statkarom zakladaju šeljem Centralna asocijacija produkovatelja mlijeka Vojvodini i Združenje produkovatelja mlijeka Srbiji. Mi ne možemo da razgovaramo sa Ministarstvom poljoprivrede iz prostog razloga nemamo sagovornika. To su ili ljudi koji ne žele da razgovaraju ili nemaju adekvatno znanje i dovoljno znanje da bi mogli da razgovaraju o ovoj problematici. Pre utrhovanja carinom na skoro všetky poljoprivredni produkti, domašní mljekare direktno zagroženi. I popri tim, že už dávno spozorujú vlasti na toto i vymáhajú, že by ich trebalo zaštičiť od nelojálnej konkurenciji, nikto ih ne uvažuje. Ani za upravu za veterinu ne može najti zajednički jazik. Tu smo već takođe mesecima u jako velikom problemu, gde smo mi takođe zamolili upravu za veterinu da nas obavesti ukoliko je ona ušla u Europsku uniju, a mi kao farmeri još uvek to ne znamo da smo i mi ušli u Europsku uniju, pa i ukoliko je u Europskoj uniji moderno i popularno da vam jedan leš leži na farmi i na gazdinstvu na kojem vi živite sa svojom porodicom po 2 do 3 nedelje i niko neće da ga ukloni. Uprava za veterinu ne reaguje ani na vymáhania statkarov, že by zavedla šor do cenovníkov veterinárskych stanicoch, bo do jednej usluhy neopravdano bar zdrahy.